Pisal se je 12. januar 2018. Pred točno enim letom smo v Ljudskem vrtu pozdravili okrepitev za obrambno vrsto. 365 dni kasneje se Saša Juković ni le prilagodil na novo sredino, ampak je postal izjemno pomemben član z drugo minutažo v jesenskem delu sezone. Eto, prošlo je godinu dana, kao što kažete, ko da je juče bilo kad sam došao u autobus i kad smo otišli u toplice i radili te sve preglede. Tako da vrlo brzo je prošlo, ali kažem, to je poseban trenutak za mene i onako sjećat ću ga se jako puno vremena. Adaptacija je v enem letu popolnoma uspela, tako na igrišču kot izven njega. Moram prvo da kažem pre svega da ovdje u Mariboru, kako u fudbalskom klubu, tako i u gradu se osjećam kao kod kuće, stvarno kao da sam u mojoj zemlji. To stvarno i svima pričam, i prijateljima i porodici, tako da to je onako jedna osnovna stvar koja je za mene vrlo bitna. Ob nepopustljivem osrednjem branilcu pa smo dobili še veliko več. Odkar je igral v Vijoličnem, je namreč zabil za branilca neverjetnih 9 golov, od tega 6 v letošnji sezoni. Ne može se kaže da je to bilo neko zvučno pojačanje, ali niko mi nije ni garantovao da ću da igram, ni kamoli da postižem golove, tako da mislim da sam i ja onako na početku, naravno bilo je teško da se malo i prilagodim jer se jako dobro radi, tako da uspeo sam da se izborim za minute. Kao što kažete, dao sam 9 golova, ja znam onako kroz čalo da kažem da mi je neko rekao i ponudio pre sezone da ću da dam 2 gola, ja bi to prihvatio. Ova godina kad se sabere ukupno više od cijele moje karijere golova, tako da dobro, kažem opet, tako se sve izdešavalo, krenulo me u tom polju, tako da mislim da je najbitnije, ono što je najbitnije jeste da smo ovu polusezonu, ovu zimu završili na prvom mjestu i da tako nastavimo i da leto završimo na istoj poziciji. December je, tako kot vsi, izkoristil tako za počitek kot za ponovno aktivacijo. Pa iskoristio sam ga dobro, naravno. Prvi deo je bio da se malo i odmorimo, drugi deo već su počeli treninzi da uđemo već od početka priprema u ritam. Evo, već smo od utorka, od srede, počeli smo da radimo jako i mislim da je i to ključ uspeha, jak rad, dobar rad. Tako da dobro radimo i po dva puta na dan i mislim tako treba i da nastavimo. Ekipa si je pred drugim delom sezone napravila velik izziv z odličnim jesenskim delom, za Jukovića pa obenem tudi dodaten motiv osvojiti prvo trofejo. Mislim da smo imali i za sebe jako dobru polusezonu i nema uopšte razloga da tako i ne nastavimo. Sigurno se očekuje jako teška borba, ali opet mi se nadamo i verujemo i da ćemo u maju ovdje podići pehar i osvojiti duplu krunu, da se kaže.